godine vozio on za opkladu 2 kilometra vezanih očiju i nigde nije ogrebao autobusa. Jeste vozio, da ne kažem šta. A nije? 2 kilometra vezanih očiju, majte, molim. Nemojte da ga izazivate. Miško! Miško, jesi vozio 2 kilometra vezanih očiju? A? Jesam. Ne volim kad ljudi izmišljaju. Tata, on meni ne veruje. Ajde da skladim. Nemoj reći da mu veruješ. Neću da se kladim, ali ne mogu da verujem. Pa znate li vi koliko je 2 kilometra? Stani, zaustavi. Zaustavi. Oče nam jebe, mangupsko. Dobro. Jel vidiš nešto kroz njega? Ne vidim. Šalio sam se, prijatelju, verujem. Ti mene i moga sina da nazivaš lažovima pred ovolikim svetom, jeli? Sad će da vidiš. Mi lažovi, jeli? Daj glavu. Vozi. Nemoj, braco, molim! Svi ti verujemo. Verujem i ja. Samo bez panike, malo. Moj Miško je genija za vožnju. Nećete mu da stane! Pazi, Bernera! A pre 2 godine je i opet za opkladu vozio pola kilometra u Likvec. U Likvec, pa šta? Pa čao ti gri, čovek! Daj, zasipaj! Verujete? Verujem!